I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Vraćamo se našim regularnim aktivnostima od danas. Tako da krećemo prvo kao i uvek od Bitcoin charta. Dakle, ništa nešto posebno novo. Imali smo suštinski jednu malu pumpu, međutim ona baš nije toliko vezana za BTC koliko je vezana za indeks dolara koji je bio u padu. Tako da u suštini manje više zbog toga smo iskočili. Tužno je da smo toliko vezani za to, ali u trenutnoj ovoj situaciji jednostavno jesmo. To se tiče vesti, ima dosta dobrih vesti, mislim, počitajte mainstream medije, propali smo, ali uvek, kao i svaki put u bear marketu, treba zalaziti malo dublje i vidjeti šta rade ti koji inače nam kuju sudbinu. Tako da, hajmo redom u stvari odmah. Dakle, Mastercard, svi znamo za Visu i za Mastercard. E pa sada su se udružili sa Paxosom da pomognu bankama, istim ovim bankama koji su nam rekli da je ovo prevara, da pomognu da one mogu da ponude kripto trading. Mastercard i sve ove velike kompanije ovo sigurno ne rade zato što žele da uđu u novi biznis gde će izgubiti pare, nego gde će zaraditi. Također, Mastercard, Visa i ostali imaju mnogo više informacija, inside informacija, od svih nas. Tako da, očigledno, ovde vide da će ta neka regulativa ići na tu neku pozitivnu stranu, to je da se dozvoli, sad zavisi šta je za vas pozitivna regulativa. Ako je regulativa pozitivna za vas da eto, se smanje, ne znam, prevare, da morate da radite KYC, da nema pranje novca, to je generalno pozitivna regulativa za države i zato oni to vole. I Mastercard i kripto će to pomoći. A ako je za vas to negativna stvar, jer želite možda perete pare preko kripto i tako dalje, onda to naravno nije negativna stvar, ako želi uvijek može se snađe, jel te? To s toga tiče, veliki znaju da će regulativa generalno biti pozitivna. Od ove negativne, ja se slažem da treba da se radi na privatnosti, ali oni koji su na mestu banaka i ostalih, pogotovo države, korporacije i sve ostalo, ne žele da nam daju određenu dozu privatnosti i to će biti velika borba. Ali za sada, što se tiče da kažemo KYC-a, mislim da to generalno nije preveliki problem, jer možete da koristite centralizovane servise, ne morate, možete da koristite samo, recimo, decentralizovane menjačnice, swapere i tako dalje, da nemate ni jedan KYC-ovan wallet, imate apsolutno tu mogućnost i to je meni bitno da imaš jednostavno mogućnost da ako želiš, imaš ove centralizovane servise, nude to, to i to, imaš ove decentralizovane, malo su rizični, ali ne moraš da šalješ svoje dokumenta i tako dalje. Pa ono, ko hoće, izabraće. Mastercard nastavlja. Pored Mastercarda, naravno tu je i Visa i želi isto to. Dakle, i Visa se bori jer i Visa očigledno zna da će regulativa biti pozitivna. Tako da, FTX i Visa prave partnerstvo, ponovo kripto kompanija pravi partnerstvo sa ovom, da kažem, regularnom, standardnom fiat money kompanijom i ovoga puta žele da odrade da može da se kupuje, odnosno da se koristi praktično kripto za plaćanja u 40 zemalja. Na tu vest, naravno, skočio je FTX token, ali pošto smo u bear marketu, nije to bilo pa više drastično, u bull marketu verovatno bi skočio 4 puta FTX token, ali sada je ovakva situacija. Ali pamtite ovo, sve ovo dođe na kraju na naplatu kada se vratimo u bull mod. A bull mod zavisi od ovih političara i ostalih kada budu želi, jer cela ova kriza je potpuno veštačka. To je taj deo, dakle, nastavlja se i bit će vrlo, vrlo zanimljivo. Pogotovo zato što, jednostavno, ovo je cilj. Znači, ovo je cilj. Da možda plaćate, naravno, dobra i servise itd. sa zero fees i da card ownership bude free. Dakle, da dobijete besplatno karticu. To je jako, jako teško uraditi. Sada ako pokušate sami da napravite neki servis i da dobijete džabe karticu, skoro pa nemoguće. Skoro pa nemoguće. Idemo dalje. Walmart, jedan najveći gigant u Americi, pogotovo kada govorimo o
prodavnicama, ovako generalno, supermarketima i slično, bio sam u Walmartima, super su, ima uvek nešto na popustu. E sada, kaže Walmartov CTO, kripto će postati veliki disruptor paymenta, što je jako lepa stvar. Kripto, ako gledamo sada ove felike koji su ponovo sve vreme bili uvek onako ili tih ili izuzetno negativni, dobijamo interesantne informacije da sada i CTO Walmarta priča o kriptu. I morate razumeti još jednu stvar. Tokom bear marketa sada će ponovo veliki nakupovati. Kupovaće tiho, da ne bi slučajno kliknuli market da market krene da skače. Znači, ne žele da pokrenu market još. Nikome to ne odgovara. Generalno je kriza i ne mogu da dovedu retail sada u neki veliki hype, jer retail ne može da kupi mleko u prodavnici, barem kod nas, ali gde god odete, bilo što da kupite od stvari koje vam su potrebne, nema ništa od toga, tako da ne verujem da će biti moguć nikakav bull market tokom zime, osim u slučaju da Amerikanci ne krenu opet da štampaju pare. I Walmart pozitivno o kriptu. Idemo dalje. Societe General napreduje u svoji želji da postane bitan, jel te, u kripto svetu i tražili su, dakle, da se registruju da mogu da daju te servise vezane za digitalna dobra, jel te, tako da i Societe General, još jedna banka, ulazi u kripto. Dakle, ovo su četiri vesti, ovo je pre 14 sati, ovo je pre 6 sati, ovo je 7. oktobar i ovo je 17. oktobar. Dakle, ovo je u zadnjih 10 dana. Samo to. Dakle, da smo u bull marketu, bila bi apsolutna eksplozija nove vesti. Sada još jednom da podsjetim da ljudi padaju na ponzijeve šeme i padat će zauvek. Jer takvih ljudi će uvek biti i koliko god neko priča o tome, džabe. Jednostavno, ne vredi. Veliki problem ljudi koji upadaju u ponzijeve šeme je prvo što su finansijski nepismeni. A oni nisu sami krivi za to, krivo je obrazovanje. Dakle, vi kad završite četvrti razred srednje škole, napunili ste 18 godina i već možete da radite ili da nastavite fakultet u svakom slučaju za jedno i za drugo, osim ako mami i tate ne daju pare, morate nekako da ih zaradite. Tako da vam je apsolutno, znači, neshvatljivo je da nemate neki bilo kakav predmet finansijskog obrazovanja u školama, barem u četvrtoj godini srednje škole, gde će neko proći i objasniti svakome kako rade ove fore i samim tim delimično sprečiti ovakve situacije. Nekim ljudima naravno nema pomoći, imate dosta ljudi koji uđu u ovo i sad oni su ušli u ponzi, oni misle da su sad pametniji od svih nas kojim kažu da je to prevara i oni će nama dokazati da mi nismo u pravu i da su oni nešto posebni, ima uvek takvih i tako dalje. I vrlo su zanimljivi ovi novi ponzi zato što se baziraju na tome da vi kao radite nešto i onda na osnovu toga vi mislite da u stvari pošto radite nešto zarađujete. I takav je bio onaj grapefruit što je bio popularan ovde, i takav je i ovaj Kangaroo Treasure deo, bože na što ljudi padaju. Dakle, šta je fora? Ubacite, na primjer, 2000 dinara i onda posle toga sa tim novcem radiš neke zadatke. Konkretno ovde je bilo da pišete kao dobre recenzije za Amazon, Alibaba, AliExpress i tako dalje i da im pomognete rating, što je samo po sebi, jel te, nelegalno, jer su to sve fake plaćene recenzije. Tako da dobit ćete onda 0,1% od iznosa koji ste uplatili za svaki zadatak, što odmah znači što više para uplatim, više ću da zaradim, što apsolutno nema nikakve logike, nikakve, itd. itd. I onda su oni, ovo je slično kao kada je pukao BitConnect, oni su ovde rekli da im je, ne znam, upala poreska, bla bla bla, oni su morali da plate porezi, zato su im nestale pare, i ako hoćete da izvučete pare, mora platiti 43% poreza, onda ljudi uplatili tih 43% i to su izgubili, logično. Opet ima ljudi koji i dalje veruju da se ovo stvarno desilo, da je njima upala poreska i da oni nisu prevareni, nego eto jebi ga, nepravda se desila, kao ljudi što su verovali da je BitConnect u stvari bio žrtva regulative u Americi, da je bila neka država, tamo je tražila cease and desist i oni su kao posle toga zatvorili sve, što je
ponovo fora. Vama ne moram da pričam, uglavnom 99,9% vas koji gleda ne biste pali na ovo, ali ima toga puno i u kriptu, naravno, pogotovo zato što je u kriptu mnogo lakše uzeti pare, ovi ljudi su morali da registruju firmu, pa da neki lik tu bude, itd., itd., vidjet ćemo da li će ih uhvatiti, dok u kriptu bukvalno može sve anonimno. Tako da, ono, budite oprezni, ali nikada Ponzijeve šeme neće umreti i nikada neće biti iskorenjene. Tako da, eto, drugari, opušteno, čekamo da vidimo šta će biti naredne nedelje. U novembru, naravno, ponovo podizanje kamata i ta muka, što će opet, vidit ćemo koliko će uticati na cenu Bitcoina itd. itd. Tako da, pratimo situaciju. Biću u nekim narodnim klipovima, pričat ću o ETH-u, o cenzuri koji se priča na ETH mreži i slično. Tako da, to vam je to. Ostavite like, vaši komentari dole, pa se vidimo u sljedećem klipu.